Mihajlo! Imam. Bi trebao malo da me povučiš. A jel bi ti mogao malo mene da povučiš, a? Da me ozbiljno ne izvučiš da. Ajde, dođe. Ideš ti u... Šta radiš tu u njivi, Burozaru? Bi trebao da mi pomogneš da izađem odavde. A, neće moći. Lekar mi rekao da se ne naprežem. Imam slabo srce. Može da ja sednem, a ti da guraš. Može, hajde. Hajde, žurim na zadatak. Samo žuri. I dobro guraj.